Wing Chun je borilačka veština poreklom iz Kine. Ovu veštinu možemo praktikovati praznim rukama i oružjem. Wing Chun mogu uspešno praktikovati pripadnici oba pola i svih uzrasta. Pre 4 veka je rođen Wing Chun, u vremenu kada su Kinu razarali građanski ratovi, a Manchu dinastija bila na vlasti. Majstori različitih kung fu stilova su se okupljali u legendarnom manastiru Shaolin kako bi stvorili efikasan stil borbe za obuku gerile u cilju svrgavanja Manchu dinastije. Novi stil je trebao da u sebi sadrži najbolje elemente mekih i tvrdih stilova kung fua i da otkloni mane istih. Pre nego što je došlo do obuke gerile, Manchu vlast je otkrila zaveru, pokrenula akciju i poubijala monahe, a manastir spalili. Samo je petoro monaha izbeglo smrt. Jedan od preživelih je bila Nang Mui koja je dovršila stil i podučila devojku po imenu Yim i dala ime Yim Wing Chun, što na kineskom znači večito proleće, od tad se zove Wing Chun. Yim Wing Chun nakon udaje prenosi svoje znanje svom mužu i od tada se stil tajno vežbao i prenosi se sa kolena na koleno. Stoga je Wing Chun opstao kroz vreme i bio prenošen s kolena na koleno. Prilagođavao se uslovima i potrebama modernog borenja. Wing Chun su podučavali pripadnici vojnih i policijskih struktura širom sveta. Ovom prilikom gost je emisije Sportski kutak su Željko Popović, predsjednik i majstor Wing Chun Kung Fua i Goran Crnković, jedan od njegovih učenika. Pa za veštinu možemo reći puno toga, jer stara je 400 godina kao prvo, a 5 godina je sad u Srbiji, da kažemo, kako smo počeli da radimo taj stil. S tim da ja 25 godina radim jedan drugi stil koji se zove Yong Chun. I puno je klubova već otvoreno, znači širom Srbije, tako da nije dovoljno za masovnost da se pohvalimo, ali se trudimo, znači, da omasovimo to nekako, da informišemo ljude i tako to. Reci mi možda koje su neka pravila koje bi mogli da... Pa što se tiče samog treninga, pravila su vrlo jednostavna, da treba doći, naći nas i naravno što postoje plakate, postoje internet, znači uvijek ljudi nas mogu naći, ko se interesuje Subotice, okoline, to je relativno lako danas naći nas. Posebna pravila ništa, što se kaže od opreme, vrlo jednostavno majica, neke trenerke za početak, kasnije kad već neko napreduje, onda ima oficijalna uniforma i sve ostalo, kao i svaki drugi borački klub. Kasnije postane malo zahtevnije, malo više treninga, truda. Ako i neko otpadne, uglavnom otpadne zato što kaže ovo je mnogo teško za mene i tako to. Može i rekreacija, može i ozbiljan rad, može biti ozbiljan takmičar, ne možda neće biti majstor, ali može biti dobar takmičar, tako da i postoji ta gradacija takmičar, rekreativac. Želi da bude profesionalni u svemu tome, da se posveti tome. To možemo danas reći da je to isto posao. Sarađujemo, takmičimo se međusobno, organizujemo zajedničke međunarodne seminare. To je otprilike to. E sad, razvijenost, to je isto jedan deo. Ne možemo da dođemo lako u medije, ne možemo da probijemo led. Moramo iskreno priznati da je karate zastupljeni, na primjer. Gorene, moram tebe isto da pitam. Reci mi, ti se sad mlađi učenik, mogu tako da se izrazim slobodno. Pa, bio si na nekim turnirima, pa recimo kako ti vidiš ovu veštinu, zašto je to dobro i zašto bi možda preporučio svojim prijateljima? Pa ja bih preporučio ljudima da se bave s ovom veštinom, čisto zbog neke možda malo samoodbrane i zdravlja tela i duha, znači kondicije neke i šta ja znam. Pa ja sam evo sad učestvovao prije jedno dve nedelje na prvom turniru, imam sve neke pozitivne utiske od toga. Tako da, znači, bilo je sve okej. Bilo je sve okej. Šta te možda očekuje u nekom narednom periodu? Pa možda negdje u septembru još jedno takmičenje, nešto, sad vidjet ćemo kako šta, kako ispadne, kako uspemo da skupimo klubove. Moram da te pitam, šta je tebe privuklo da ovo treniraš? Kondicija. Iz prvog samo kondicija, a posle već, kaže mi, neka samo odbrana ili nešto. Znači, uglavnom je to u pitanju. Uglavnom je to u pitanju, nema drugo. Super. Zašto biste preporučili ovaj sport drugima? On je rekao samo odbrana i kondicija. Pa eto, i ja ću da kažem samo odbrana kao prvo. Pa recimo, uzet ćemo ovako prosek da je dosta problema na ulici, znači da ima dosta napada. Postoje tu posebne oblasti, recimo, za obezbeđenje. Znači, kao kurs, neko može to da uči, da dobije za to certifikat. Samo to nisu oni kursevi kao što obično bude, sedneš za sto pa ti objasne kako treba to da se rade, a ovdje je to najmanje recimo 6 mjeseci praksa. Znači ozbiljna praksa, znači protiv noža, vatrenog oružja, znači ima tu dosta toga, vrlo je komplikovano.
Pa sad da kažemo, kod nas nije taj nivo interesovanja veliki, ali eto ja i to preporučujem, jer to se može kod nas isto naučiti. Ali to je najmanje 6 mjeseci obuka, da bi se eventualno kasnije lakše zaposlio. To je otprilike taj prvi segment, ali je samo odbrana kao osnovna stvar. Postoji taj takmičarski deo, to su znači oni baš ambiciozni ljudi. Kao što je on rekao, on je sad prvi put na turniru. Treba mu bar jedno 10 turnira, znači da oseti svoj nivo, znači da stekne malo iskustva. Sad sa druge strane, tu je opet jedna životna filozofija, znači da se baviš sa tim. To je onako malo i unutrašnja stvar, znači ne mora sve da se pokaže šta ja sad radim, zbog čega je to sve dobro meni. To je dobar i hobi na kraju krajeva. Ja sam počeo kao hobi, sad se bavim sa tim ozbiljno, jer radim u 5 zemalja, znači držim seminare, škole. Evo ove godine sticam okolnosti, idemo i u Kinu, tako da malo proširimo taj vidik. Sve smo to sklopili, ili mene uvijek interesuje neki malo viši nivo, idemo još. Interesuje me živo, recimo, u Shaolinu, baš onako živa slika, da vidim kako oni treniraju. I da uporedimo, recimo, neka iskustva sa nekim ljudima tamo, da vidimo da li smo na tom nivou. Ja mislim da jesmo, jer ipak je mojih 32 godine u borilačkim veštinama, ali 25 je u Yongchun i 5 je u Shaolin Wenchun. Tako da imamo izražene oblast Tai Chi, na primjer. Da kažemo, nekih 90-ih godina je bilo dosta žena kod nas, pa onda vremenom valjda neki interes se izgubi, malo ljudi odu na neke druge stvari, ali mi i to nudimo. To može od 7 do 77 godina, znači rekreacija, Tai Chi je recimo najbolji. To može svako da radi bez problema. Čak smo radili sa invalidima, ranjenicima. Svoje vremena sam nekad radio u popravnom domu. Znači, sve oblasti, svi ljudi, sve kombinacije su u opticaju. Možemo svakom nešto da pomognemo. Jedino sad opet prostor, da li može neko dotični da dođe do nas. Pa mogu da se pohvalim, radili smo i po penzionisnim klubovima. Tu smo dosta lepo ostavili utisak. Problem su naravno prostori, ne mogu oni da se kreću, ljudi da dolaze u naš prostor, ali posjećivali smo ih. Znači, bukvalno, kogod možda se kreće, kogod ima volju, sve u opticaju, znači sve nam je otvoreno, znači da ih primimo i da se bave s ovim. Gordane, moramo da spomenemo i treninge malo, pa ajde opiši nam jedan trening, šta se radi uglavnom? Pa radi se prvo i osnovno je trčanje, zagrevanje. Znači bez toga se ne kreće ni ništa, znači jedno pola sata do 45 minuta trčanja. Pa i onda ima tu raznih vežbi, znači da li su udarci, da li je kondiciranje, da li je istezanje, znači svaki trening je različit, svega ima. Imamo 2 lokacije inače za trening, to je znači hala sportova subotom i nedeljom. Malo su nezgodni termini, subotom je od 3:30, nedeljom je od 10:30, prepodne. Ali tako smo dobili, znači hala je pretrpana, da kažem, drugim sportovima, tako da jednostavno i to je dobro što smo dobili. S tim da kad dođe prilike neko lepše vreme, aj recimo tako negde već krajem maja, mi uglavnom već izlazimo na palić. Imamo nekoliko svojih trening pozicija, da kažemo tako. Tu je svakakav rad, znači to je od onog najtežeg. Evo recimo jedan prost primjer, je kamionska guma. Što šutanje, podizanje, možemo reći dobar fitness na gumi. Imamo neki 30 sklopova vežbi koje možeš da uradiš na jednoj gumi. To i sam zna da je guma popularna kod nas. Mislim da to jedinstveno radimo, a mogu reći da ideja je došla baš iz mađarskog Shaolina. Smo tamo bili u poseti i onda smo vidjeli da i oni koriste taj metod. I pokazalo se da daje rezultat, jer takmičari na ovom takmičenju su dali dobar rezultat, znači fizički su izdržljivi bili, što je bilo najbitnije. Sam trening obuhvata i forme, recimo ima tu rad sa oružjem, drvena lutka, stvarno puno toga ima, to je ovako nemoguće opisati. Da. Kad kažemo čisao, onda to ljudi ne znaju šta je, kad kažemo lepljive ruke, opet je teško dočarati u čemu je, da kažemo, fazon, ali kad se vidi, onda možda se ljudima i dopadne, pogotovo ljudima koji nisu voljni da, ajde kažemo, da skaču. Kao što je recimo nekim drugim borilačkim veštinama gde moraš da jako puno da radiš na nogama. Kod nas je to, ajde kažem, malo prioritet na ruke i onda je to ovako zgodno za sve.
da kažemo, ljude lakše za trening, ali ne znači fizički lakše, tako da malo to i psihički umori čoveka. Treninzi su otprilike sat i po dva, leti i po tri sata. Postoje letnji seminari, specijalni seminari, znači za asistente, instruktore. Znači potrebno je doći pa ćemo se dogovoriti. Spominjali ste seminare, možda koliko je to iskustvo bitno iz nekih drugih zemalja da se prenese kod vas? Pa recimo kad nam dođe majstor iz Nemačke, imali smo majstor iz Holandije, ipak tamo je sistem malo razvijeniji, znači tamo se još više radi. Čisto tamo imaju više ljudi, znači stekne se jedna velika praksa, ogromna je pomoć. Sada ogleda recimo od 20. do 24. augusta na Paliću dolazi baš glavni majstor iz organizacije. Mislim da će to biti udarni seminar. Biće tu brazilski jiu-jitsu, recimo, Fu Tai Chi, Shaolin Wing Chun. To je malo gde uopšte kod nas da se održi takav seminar, da ti se nudi. Znači, pošto je on, da kažem, za sve te stilove majstor, mi ćemo isto vremeno paralelno raditi na seminaru 5 dana. Znači, ko hoće Tai Chi ide na Tai Chi, ko hoće brazilski jiu-jitsu ide na to, ko hoće Shaolin ide na Shaolin. Tako da, najstručnije radimo što možemo, znači najbolje zovemo što možemo. Evo i ovaj odlazak u Kinu je u tom cilju, možda ćemo imati neke dogovore ako uspijem i neke majstore i Shaolina da obezbedim. Specijalno iz Wudang Shaolina, to su taoisti, to je rodno mesto Tai Chi. Znači oni bi trebali da budu najbolji, a i jesu najbolji. I drugi Shaolin je Sung San Shaolin, tu opet budistički hram. To je sve ono što se može videti na TV. Oni su i gostovali u Srbiji neko te trupe, da kažemo, njihove Shaolinske. Davali su demonstraciju, tako da i tu ima nekih oblasti koje nas interesuju. Znači, jako je puno stilova, znači moraš se ugraditi šta želiš. Uglavnom je tu Tai Chi, znači nešto blisko nama Pakua, recimo. To je stil koji radim takođe. Znači, mi izaberemo nama, pa ukoliko se dogovorimo i koliko financije dozvole da mi neko možemo to da platimo, to je možda i najteži deo, tako da sve sami radimo, znači bez ičije pomoći. Tako da, to nam je za pohvalu.